Smešten u najljepšem delu Bokokotorskog zaliva, hotel Xanadu pruža vam vrhunski smeštaj, kvalitetnu uslugu i najbolju zabavu. Provedite nezaboravni odmor u hotelu Xanadu. Vrhunski kvalitet i odličan ukus. Od sada u novoj vrhunskoj ambalaži. Uživajte u kvalitetnom vremenu uz odličnu cenu. Amstel Premium Pilsner. Vreme za prave stvari. Melem, šampon kakav do sada nijeste imali u vašem marketu, najbogatiji ekstraktima ljekovitog bilja, prirodnim materijama, cvjetnim esencijama i mirisima. Od sada i u marketima, Biomelem i šampon i melem. Hotel Azuro, na samoj obali mora, nudi vam prijatne trenutke za vaš savršeni odmor. Očekuje vas ljubazno osoblje Hotel Azuro, Bijela. Nightlife, La Bamba, noćni život, Igalo, Herceg Novi, La Bamba Nightlife. Energija za celu porodicu. Fun and Fit. Probudi dobar osjećaj. Bez infekcija intimne regije. Propovag ublažava infekcije vaginalne sluznice praćene pojačanim sekretom. Hipervag ublažava tegobe poput svrava, peckanja, nadraženosti i suvoće. T3 Balance, pomoć kod učestalih infekcija vaginalne sluznice. Esensa, prijatelj vašeg zdravlja. 26. filmski festival Montenegro Film Festival. Od 1. do 7. avgusta. Vidimo se na filmu u Herceg Novom. Vi dalje pratite emisiju Beograd na moru, moji gosti, Mega Band. Da li ste gurmani? Ma se mene sam našla da pitaš to. Pa moram. Jel to zbog ti? Momenata. Ma naravno da jesam. Obožavam da jedem sve. Sve. Ja obožavam da jedem, da kum. Rekla sam ako propadnem u ovom poslu, otvaram restoran. Identič, možemo se Petkovići. Petkovići, ko to Petkovića. Jedite ko Petković. Da. Njam, njam. Da. Da. Yes. Još jedna gazdarica zna da peva, druga da vodi program, pa gdje je brevi? Da, da. Tu ja mislim da sam šest. Poslije mi se govorit ću. Da, dragi gazdarica. Kako da ne? Mili će da bude... Ako nešto volim, to je da jedem. On može da bude ovaj... Ne, ja mogu da budem menadžer, i... menadžer kluba i ovaj yes, da no, kupim jednu klavijaturu ili laptop. A to ne, ako budem imali restoran, to nikako. Kupit ćemo klavijaturu, ne vezi. To možemo može? Li da otim. Može samo da bude onako, akustika, gitara i klavir. Ovo...
stvarno super. I ovaj, ja predlažem Nileta da on bude zadužen za disciplinu kad se u pitanju konobari. Moš. I sve ostalo. I za muziku. Može. I za muziku. No, da bira bendove, da mi ne razlišemo to. Da. Može. No, ovaj, da li si nekad neku ženu osvajao putem kuhinje, putem spremanja ručkova, večera i tako dalje? Veruj mi da ne znam ništa da spremim, sem ono, neke klasike, stvarno, loše se snalazim u kuhinju, evo. Volim da učim, tako ali da sam... Da, ali volim da jedem. Volim da jedem. Ovo moram da te pitam. Kaži. Svi muškarci govore da vole mršave žene. Dobro. I mene tako izluđuje kada dođe i kaže, znaš, ali mi više volimo je malo neelegantno popunjena, ali znaš, ne bi bili u fazonu ako kažemo da volimo takve žene, nego svi kažu da vole mršave žene. Što bi to muškarci raditi? Pa šta znam, na primjer, eto... Sad ćemo da kažu, ja volim mršave žene. Volim, da. On ima sreće. Pa, ona zna moju ženu, tako da... Njegova žena je... Fenomen. Ona zna, tako da nju kad bi ovaj... Videli bi da stvarno volim taj tip devojke, mislim, ne samo što... Nemojte da vraćate pažnju, da žena mu je 10 puta ljepša. Nemojte da gledate, to je ovo što je on upasio, znači to samo šarm. Ne, stvarno. Na šarm, da. Priznaj. I boja glasa, naravno. Ja baš mi da ođe, ali muškarci vole ovako elegantno popunjene, tako da ovaj, ne kažeš što god hoće. Da ti kažem nešto, ovaj, ne znam, ovaj, ja sam takođe udata, tako da sam ovaj, mnogo srećna zato što moj muž očito voli ove malo bucke, tako da nemam nikakav tu problem. Da. Moj dečko pre neki dan rekao, ljubav, vidim da si se malo gojela na televiziji, ali to nema nikakve veze, tako da... Da. To je sve zbog kamere, kažem. Ne, kamera je ovo... Ne, kamera dodaje 7 kg, možete se nemojte nervirati, ljudi, ovaj, to je tako normalno. Vidite, mi smo znači u prirodi, jedna i druga, to je, Bože, sačuvaj koliko me... Mršave, pa da. Horor. No, evo idemo do kuhinje, sad ne znam da ćete spremiti neke specijalitete ili neki koktel, pa... Ajde da me ne držite više, neizvjesnosti, što spremate? Jelena, ja se danas nalazim u kuhinji restorana Plaža i mogu reći da je velika čast i zadovoljstvo biti u ovako velikoj kuhinji i osjetiti taj hotelijerski način spremanja. Sa mnom je kuvarica hotela Plaža, vaše ime je? Sveka Anđa Bjelić. Anđa Bjelić i Anđa će za nas danas pripremati neke jako lepe specijalitete, ali evo za početak biftek na primorski način. Anđo, šta je specifično u tom bifteku? Način spremanja? Način spremanja, da. Način spremanja, naše primorske ova povrće, blitva, rukola i to. Meso smo pustili da se dinsta, zatim dodavamo na listiće pečurke. Rozovi. Seckamo na uobičajeni način. Da, zelijen isto. Kao i biftek. Paradajz, peršun. I to pustimo i dodamo začine i to pustimo da se proprčka. Zajedno sa biftekom, da. Dobro, sad ćemo... Anđa, to se radi vrlo brzo, vešto, ja ne mogu nikako da je pratim, ali trudit ću se, brzi ste vrlo. Znači, sljedeća faza je šta? Sljedeća faza je dok se to, kad smo to skinuli sa temperature, sa ringle, stavimo da se prohladi. Dobro. Iseckamo rukolu, dobro. Paradajz, zelenu salatu i blitvu. To je iseckamo, ovdje imamo već pripremljeno, iseckamo, dobro. Izmešamo i začinimo sa balsamikom, začinimo sa balsamikom i dodamo neutralne pavlake. Daj mi jednu kašikom. Evo ovdje je sve autentično kao što vidite, sve je vrlo realno. Kašika nam treba, evo je stiže kašika. To je ona kao slatka pavlaka, pri neutralna, jel? Neutralna. Da, bez šećera, bez ičega. Da. To je baš ta jela ovaj. Da. To je prilog, u stvari, i dekoracija. Ovo je prilog i kao dekoraciju, onda stavimo ovaj biftek rashlađen koji smo povezali isto sa malo neutralne pavlake, stavimo na ovu. Dobro, možete da stavite, a mi smo još prethodno aranžirali jedan onako, baš za slikanje, ovaj, tanjer, pa ćemo ovo sada čisto da vide ovaj, gledaoci kako se to priprema. Radići ovu rubriku o kulinarstvu, boga mi sve što sam probala bilo je vrlo ukusno, te se tako nadam da će ovaj biftek na primorski način biti vrlo ukusan. Evo, uživo ga probamo.
odličan. Neutralna pavlaka malo ublažava te začine i ne mogu ja vama da opišem kakav je ukus ovog bifteka. Morate doći i probati ga. Kamuflirao se, obukao je crnu majicu. No nije, mislim što ja sad ovaj, imam neku kilo više, nije da nemam, ali sad koliko jedem stvarno tamo, trebao bi da izgleda mnogo već. Da nisi ti otišao da ubradiš neko balonče, želu da spoli naše strade? Nisam, veruj mi. Ja često stvarno razmišljam o tu temu, evo sad sam... imali smo neki odmor u julu i bio sam ovaj, na moru, nigde u inostranstvu, nebitno. I sad tamo šta ja znam, švedski sto za doručak, švedski sto za ručak, šta ja znam. Ja sad uglavnom sa svojom suprugom, mi krenemo od jednog onog, ne znam, od jedne one stanice sa roštiljem i puni su to tanjiri. Uglavnom mi gledamo one ljude iz inostranstva koji samo čekaju red za salatu i samo uzimamo hleb, niko živ ne jede. Ja kažem njoj, rekao bre, mi samo jedemo ovo meso i ove neke gluposti i ovi ljudi samo salate. Pa dobro, kao šta ćeš? I onda ja sednem za sto i gledam njih, oni svi po 100 kila. A ja eto, a jedem meso, jedem sve, oni mučenici, one salate, jedu šta ja znam. Ali Bojana mi rekla kada je bila ovaj, u Americi da je morala da proba da vidi da li je hrana ista kao kod nas i sve isto, sve mi Coca-Cola. Sve, znači ja sam morala isto. To meni glavna stvar mi je bila da provjerim da li je McDonald's stvarno original. I definitivno jeste, McDonald's jeste. A nešto u Srbiji da origira. Da, eto. Stvarno, samo je Coca-Cola različita, njihova Coca-Cola je blaža. I imaju jednu razliku koja naravno kod nas nikad ne bi primila. Kod njih postoji refill. To jeste, ti naručiš, ja sam bila u Teksasu, naručiš recimo obrok, Big Mac obrok i naravno mi dobijemo po jednu Coca-Colu. Ti ovamo imaš automat i ti natrag platio si samo tu jednu Coca-Colu, a ti ovamo osipaš sebi pet. To nam, to meni treba. To je neizvodljivo naravno. To kod nas neće biti. Ali tamo to regularno postoji i regularno se ljudi ponašaju prema tome. Ja nisam nikoga vidjela da je sad uzao i sipao šest čaša Coca-Cola. Eventualno ko je neko napunio, to je ona jedna čaša da se dopuni i da idu. Kod nas već vidim ih u redu kako čekaju i pod... Jeste, pod to. Pod Slavinom. Ali ono što sam primetila da sve što smo mlađi lakše mršavimo, sve što smo stari sve nam teže pada da mršavimo. Joj, ja sam prestala da se tu... Isto. Prestala sam da se trudim oko tih stvari, definitivno, i kad sam prestala da se trudim, svršala sam. Zato što vjerovatno tak čovjek nije pod nekim opterećenjem, nije pod nekim stresom. A onda, s druge strane, ne možemo svih gledati. I onda, fenomenalno je kad ne postoji raznolika. Neko mi se sidi ovo, neko me ono... Ja sam se pustila jedan kod nas u hotelu Sun Resort i ovdje jednom klubu ubija vas od hrane, no ja znam da me u septembru čeka protekal, tako da sam spokojna, znam da ću vrlo brzo da svoje linije dovedem ponovo do savršenstva. No, evo pitanje za doktorku Svetlanu. Zašto mi koji malo uđemo godine slabije mršavimo nego oni mlađi od 20 godina? Ja mislim da je pre svega u pitanju fizička aktivnost. Kada smo mladi, neko radi za nas. I mi smo slobodni ili studenti, znači ili uče, zatim socijalni život je aktivniji, više se druže, fizička aktivnost je sigurno zastupljenija, možda i sam taj ekonomski status mlade osobe, znači nema auto, ne znam, nije taj komforan život kakav kasnije vremenom steknemo. Ja mislim da je u osnovi fizička aktivnost i da je to nešto, i kad govorimo o dijetama, dijeta bez fizičke aktivnosti apsolutno nije kompletan tretman. Znači, fizička aktivnost je osnova dobrog zdravlja i dobre jedne fizičke, da kažem, linije. Čak i Svjetska zdravstvena organizacija odredila jedan dan, koji se zove Dan fizičke aktivnosti, mislim da je to 10. maj, i gdje je lepo rečeno da fizička aktivnost može smanjiti upotrebu lekova, znači, ili čak isključiti upotrebu lekova, a nijedan lek ne može da zameni fizičku aktivnost. I to je zaista apsolutno jedna istina. Također, moramo da mislimo i da hormoni imaju uticaja. Zašto kad smo mladi jedemo što jedemo i mršavimo ili se ne gojimo, znači, pored fizičke aktivnosti, hormonski status je drugačiji. Kod nas žena, hormoni kako prolaze godine, znači posle porođaja, naravno što u klimakteriju, potpuno su drugačiji i vrlo smo sklone gojenju.